čak i rezerve. Sudija, ovo se svira faul sudija i ovo je ofsajd sudija. Bravo! Bravo Božo! Sudija, ovo bio ofsajd kod kuća. Ajde, Cane, ne greši. Srećko uzmi je, Srećko je. U vrhu gore. Thank you.
Offside. 6 metara si offside, dečko. Evo ga, ajde Srećko sad! A gdje bežiš od lopte, evo? Sudija nabio slušalicu uši, a da mahne ovog faul, to neće. Bravo, Filipe. Opet si ofsajdu, dečko, opet si, dečko, ofsajdu. Nemaš ti pojma, je, sa fudbalom. Bravo, bravo. Ništa, sudija, čista lopta, sudija, jebote, pištaljka. Tako je, ajde. Odlično, korner. Ajmo sad gol iz kornera. Red je da povedemo. Nema ko da skoči. Hajde Srećko, glava ti se pozlatila, daj gol jedan. Evo je. Daj sudija, više idu pičku materinu i ti tvoje suđenje. Više samo faliraju. Odlična, svaka ti takva bila. Kome je bot? Uzmim, bravo.
Pa sviraj, brate mili. Odlično. Odlično. Sjećaš se kad je ono naš pobeš pogodio sudiju? Ti si ofsajd, dečko, ti si stalno ofsajd, dečko. Pojma nemaš. Bravo dečko, bravo dečko, bravo dečko. Bravo dečko. Pa zato što nema niko da igra solo, nego dodaju se. Znači niko ne vuče. Nego se oslobađaju lopte. Uš. Bravo. Ruka bre sudija. Sudija, nemoj mi gaziš dete. Ajde, Can. Bravo, Božo! Bravo, Božo! Odlično, odlično. Ruke bre sudija. Pa jeste bio faul, ali za nas. Jeste pametan za faul. Ej.
a kad ne stoje pored igrača. E, ćuti bre, treneru. A šta me briga? Sad našo dečka da kritikuje, šta? Izgubio loptu, šta sad? Pa dobro, primiše ga obe zeze. Božo! Božo! Ne znam, naljutio se. Sudija, ne cerekaj se, gledaj utakmicu, nemoj se cerekati, jem. Pogled. Bur budale, jem, ostaje. On priča s nekim i cereka se, jem. Na drogama, jem. Frka i panika je.
Bravo, dečko, bravo. Ajde, Cane. Bravo. Tako je, tako je, penal. Tako je. Ma da, pa idi, pa gde ovaj ne promašuje penale. Ofsajd bre sudija. Ofsajd sudija, stoji sam igrač, jebote bog, sam igrač stoji. Ovo je čist ofsajd. Ovo je što je dao goli ofsajd ubio, brate. Ajde, Piljo, stigni ga. Eto ti u rancu. Odlična, bravo. Ubićeš neko dete tamo je. Bravo Božo! Ajde, uzmite tu loptu više. Ajde, sad samo još izgubi tu loptu. Thank you.
Bravo, bravo, Piđa. Ovaj se djebao. Ili penal ili gol, dobro. Pa primi lepo loptu Željko. Bravo. Ajde, Sande. Bravo, bravo, Sande. Prođi ga, prođi ga, prođi ga. Prođi ga, ne znam. Šta si ti video, šta mašeš, majke ti Božije? Offside.
Bravo, Matija, bravo, Matija. Ajde, ajde, Srećko, bre, ajde. Bravo, bravo. Opet pini ga. Pini ga pustio samog. Filipe, što je nedirnu da je zaustaviš. Bravo, dečko, bravo, dečko. Znaš kakvog golmana imamo je. Pa ne čekaj loptu, jao, Bože. Koliko je? 3-1.
da, sve je bez veze golove primismo je. Da li smo iz penala? 1-0, 1-1, pa 3-1. Mi izjednačili 1-1, oni u sledećem napadu dali gol 2. I to iz čistog ofsajda. A ovaj sudija je mnogo smešan. Ovaj, ovaj prati ga samo, on priča s nekim preko ovih slušalica i cereka se ko budala je. Pa i deluje inteligentno. Da, da, da. Evo, gledaj, Cirkus. Brate, mili, kak... Ej, ta... sve ove, sve takve gole neki prima. Pa da. Naš? A, Dunar. Da. Ovi koki su je. Priča, naslušali, ne može onda digne faul. Ne vidi. Filipe, nabij mu tu slušalicu u usta, jebate, viš da je nabio mikrofon i slušalice, jebate, na utakmici ove lige. Neće ovaj Filip uduzmu loptu. Ajde, Cane, primi je, je.
gde ćeš u njega je. Ajde, Cane, daj ga! To! To! Bravo, Cane! Pa Filip dao, ali Cane. Bravo, Cane! A dobro, Filip, samo gurnu loptu u mrežu. Filipu ne treba podrška, Cane tu treba. Seci, tako je, bre, tako je. Полу вриет.